Sedmočlana porodica Češljarov živi u naseljenom mestu Melenci. 27. februara obrušio se deo nosećeg zida dok je Verica bila u sobi sa suprugom. U ovoj kući se dešava mnogo stvari koje pada svakog dana i gledamo u našoj moći da to suzbijamo. Ali više nismo u moći, zidovi se rušu, ona pada, mi nemamo di. Životi su nam u opasnosti, cele noći oka nismo sklopili. Sinoć je i pao zid. Sinoć je pao zid tačno u 12 sati u ponoći. Ko je bio u sobi sve? Ja i suprug. Vi ste pukom srećom uspeli da... Uspeli smo da izađemo iz sobe da ne bi palo na nas, inače bi nas ubilo. Više puta se obraćala ova porodica za pomoć. Obraćali smo se mesnoj zajednici, Centru za socijalni rad i sin se obraćao opštini Zrenjanin za kuću na selu. To je bilo u nekom ranijem prethodnom periodu? Da, to je bilo prošle godine i preprošle. A konkretno sad kad mi je pao zid, da ste obratili nekom za pomoć? Mesnoj zajednici i ona je intervenisala na Centru za socijalni rad. A reći ćete nam od čega vi živite? Živimo od socijalne pomoći koja nam traje 6 mjeseci u zimskom periodu i od rada. Sin koji nam radi kad ima privatno posla, on ide zimi, nema, on sedi kući. Suprug je stariji 67 godina, meni je 63, ja sam bolesna od jake anemije. Kako mogu gledaoci da vam pomognu, na koji način? Pa jedino da mi pomogne opština i Centar za socijalni rad, da mi nađu drugi smeštaj i da smestim decu. Ako ima koji volja nek izvolu, to je troje decu u pitanju. Porodica Češljarov živi 26 godina u kući u ulici Braće Mijatov 88. Pre 26 godina mi se obratili mesnoj zajednici da nam prihvate da sedimo tu kući, oni su nam odobrili da živim. Kako izgleda život ovde sa suprugom i sa troje dece? Jako teško, jako. Svaku večer, eto, ne spavam po noćima, samo da ne padne, sklanjam decu, čuvam i tako. Da li vi radite tokom godine? Privatno. Kad sezona posla radim, kad je zimsko doba, nigde ne radim. Vi u suštini primate deči dodatak? Da, deči dodatak primam i od toga živim. Koliko vam deca imaju godine, koliko najmlađe? Starem ima 4,5, mlađa 2,5 i najmlađa sad će 3 mjeseca, sljedećeg mjeseca 7. A vi imate određenih zdravstvenih problema, zar ne? Da, ja bolem od pritiska. Bolestan sam i nisam za posao, tako da... Ali se i dalje trudite? Da, trudim se za moju decu, za moju porodicu, mater, oca. Stariji su, ne može du. Dušan je konkurisao ka ministarstvu za brigu o selu za kupovinu kuće sa okućnicom, ali nije malo sreće jer nije naš odgovarajuću. Kad smo našli kuću i kad su poslali u ministarstvu u Beograd, rekli su da je nepodobna za život. Kako mogu da vam pomognu ovde ljudi? Ako bi mogli da nam nađu drugi smeštaj, to je to što imam da kažem. Samo druga kuća i to je to, jer ovde ne može da se živi više. Nevreme je prošle godine načinilo štetu na krovu ovog objekta i dodatno im otežao boravak u kući. Nadležni su obavešteni o svemu, ali život ne može da čeka. Trenutno svi su ugroženi u ovom prostoru, koji u mogućnosti da im ponudi bilo kakvu pomoć ili smeštaj, makar privremenog karaktera, može ih kontaktirati putem telefona 063 16 14 267.